Bivši radnici preduzeća za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom DS Zaječar okupili su se ispred Osnovnog suda u Zaječaru kako bi pokušali da saznaju koje su njihova prava s obzirom da su čuli da je zakazana licitacija mašina, a da bivšim radnicima od 2010. godine nisu isplaćena dugovanja. Dok su radili, nisu redovno primali svoje zarade, kažu, a samim tim nije im uplaćivan ni radni staž, pa mnogi ne mogu da odu u penziju. Ja sam Mić Blagoje, radio sam u zaštitnoj radionici od 1978. do 2012. 34 godine. Posle toga sam uzeo program, otišao na program, imao sam malo sreću da sam iskoristio i otišao u penziju. Međutim, ostali su mi dužni oko 700.000 dinara koje da i dan danas nemo. Popisao sam mašine i nisu mi dozvolili prodaju, a oni danas prodaju bez ičije znanje i da. Drugo šta da kažemo, mi smo u takvu situaciju, nema čega, penzija mala, nema čega da se živi, školujem dva unuka, ćerka, samohrana majka, ne radi nigde i u takvu smo situaciju došli da nemo tada preživljavamo. Tri puta je zakazivana licitacija, mi smo otišli dole, ono nije dozvolio da se održi licitacija, čak nije dozvolio da uđemo u pogon da vidimo da li su tu te mašine. Nalepnice su stavljene na mašine, gde on nije smeo te mašine više da upotrebljava. On i dalje upotrebljava te mašine mimo odobrenja nečeg. Kako je to mogo? Čak auto koji je bio popisan, on se s njime vozi i koristi ga. Evo sad smo malo pre bili kod javnog pravobranioca državnog, on je me rekao da mi ništa ne možemo sada da sprečimo. Ja sam Miladin Stošić, radio sam od 78. godine do 2015. Otišao sam na socijalni program, duguju mi 730.000, ništa mi nisu dali, tako nije mi povezan radni staž 4 godine. Ne znam šta ću sa tim, za godinu dana idem u penziju, šta će biti sa to, ne znam. Moj drugar jedan otišao, sad smo bili kod njeg pre dva meseca, trebalo da ide u penziju. Rekao kao će mu poveže radni staž, će napiše, to nije napisao, čovek ne može da ide u penziju. Ja nisam tužio firmu, nadao sam se svemu, sad i da tužim, ne znam šta će biti i tako. Na sajtu Republičkog fonda PIO piše da je rok za povezivanje staža do kraja godine. Jedan od uslova je da bivši zaposleni nije podneo tužbu za potraživanje iz radnog odnosa, tako da će nekadašnji radnici DS-a, koji su uglavnom tužili firmu za zaostale plate, morati da povuku tužbe ukoliko žele da im država otplati radni staž. Prema rečima Miloša Žikića, bivšeg radnika DS-a i predsjednika sindikata, rečeno im je da nemaju nikakve šanse. Evo, bez posla sam od nove godine. Sve do sada, ja imam negdje 1.000.000 dinara dug. Radni staž nam nije uplaćivan od 2010. godine. Ima ljudi koji su trebali u penziju da odu, nisu mogli, evo, i dan danas čekaju na penziju. Zbog povezivanja radnog staža. Mi smo došli da se informišemo, pošto nismo znali kada je prodaja tih mašina. Došli smo u sud da pitamo naše advokate, pravobranioce javnog, isto smo pitali da li može on da spreči tu prodaju. Pa svi su rekli da nemaju šanse. To su mašine koje imaju, znači, prilagođene za invalide. Imaju svetlosne signale i tako. Država je svake godine pomagala DS za namjenska sredstva. Sve zavisi od programa. Negde je bilo do 5.000.000 dinara za da kupe mašine nove, onda materijali i sve to. Međutim, sada, pošto DS samo postoji ovako na papiru, nema više radnika dole, sad ne znamo šta će biti. DS znači defektni sluh. I tu firmu je osnovala država, što znači samo 4 firme u celoj Srbiji ima. Ovde u Zaječaru, Valjevu, Beogradu i Novom Sadu.
Pa ja mislim da sada DES možda samo od direktora ima i jednog ili dva radnika. A postoji privatna firma DES konfekcija koja možda ima radnike. Kako rade tamo, to ne znamo. Čak ide priča da rade na crno. Naše mašine, prostorije, sve, a račun, pošto je blokiran od nas radnika DES-a, bivših, znači na račun DES-a ne dolaze nikakve pare. Sada zadnji put, znači zadnji socijalni program, bilo je oko 60 radnika. I svi su otišli na socijalni program, pošto je bilo reči o stečaju. On je došao iz Beograda da bude direktor DES-a i on je tu ostao, e sad ostale radnje stvarno ne znam šta i kako, na koji način je došao do toga sa privatne firme. Čak da li neko, njegov rođak ima privatnu firmu Zorka Ekspert i preko nje se posluje. Kako nam je Žikić rekao, DES još uvek nije privatizovan, a nova firma je počela sa radom početkom godine. Za 100 dinara osnovno to preduzeće. Kako sam čuo, sad ne znam koliko je tačna informacija. Društveno preduzeće za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje invalida DES Zaječar osnovano je 1961. godine. Od oko 400 radnika nekada, danas je ostala tek nekolicina. Bivše radnike koji su u poslednjih godina napuštali firmu uz socijalni program muči nepovezani radni staž kao i dugovanja za plate.